dan, dobrodošli u Dan uživo. Ja sam Tanja Veselinović. U narednim satima ostanite uz nas. Ovo su glavne teme u današnjem popodnevnom programu. Nakon protesta utorak, zadržavanje je određeno aktivistima Ivanu Bjeliću i Relji Stanojeviću. Organizacije Sviće i Stav večeras blokiraju Varadinski most. Uživo smo u Novom Sadu. Zeleno-levi front tvrdi glavna železnička stanica Prokop bez upotrebne dozvole. Šta kažu papiri? Da li je stanična zgrada bezbedna za upotrebu? O tome govori Natalija Stojmenović iz Zeleno-levog fronta. Sve više mladih među zavisnicima od kockanja i klađenja, Srbija je druga u Evropi po broju kladionica. Kakva je preventiva potrebna i da li najavljena izmena zakona o oglašavanju, koja će zabraniti reklamiranje kladionica na bilbordima, može biti korak u dobrom pravcu? Razgovaramo sa Zoranom Crnjinom, psihologom. Stiže hladnije vreme, stižu i virusi. Deca obolevaju od respiratornih infekcija, a alergije su sve prisutnije. Koja je preventiva, kako se zaštititi? U Danu uživo dečiji pulmolog, alergolog Katarina Milošević. Danas je osmi dan od kada je 14 ljudi poginulo u nesreći u Novom Sadu. Troje povređenih je i dalje u kritičnom stanju. Kako su saopštili iz kliničkog centra u Novom Sadu, stanje povređenih se stalno prati. Konzilijum bolnice je u stalnom zasedanju, ali kako navode, nema pomaka u oporavku teško povređenih. Pa evo sedmi dan borbe za njihove živote, stanje i dalje nepromenjeno, tako da i dalje su vitalno ugroženi. Svaki dan se konzilijum sastaje, naravno, više puta u toku dana. Monitoriše se njihovo zdravstveno stanje, laboratorijski nalazi i dopunska radiološka dijagnostika, tako da se tako odlučuje daljim koracima. Aktivista iz političke platforme Solidarnost, Bojan Terzić, pušten je iz pritvora nakon što je juče priveden u krugu Višeg javnog tužilaštva za vreme skupa podrške za uhapšene. Osim njega, juče je priveden i reditelj Nikola Končarević pod optužbama da je šarao gradsku kuću. U kućnom pritvoru se trenutno nalazi i odbornik Miša Bačulov. Puno je tu isto bilo nekih elemenata koji su išli protiv nas, ti momci koji su ubačeni. To su momci koji su, koliko ja znam, dobijali po 500 evra i naoružanje i instrukcije da dižu tu hajku oko toga. Njima su se verovatno priključili još neki broj građana koji su bili ljuti, koji su bili željni neke krvi i nekog haosa. Zbog tog ogromne nezadovoljstva i nepravde koje nam se svakodnevno dešava. Ja sam pokušao to da sprečim. Čak sam i u jednom trenutku komandir policije mi je prišao gore dok sam bio na bini i rekao je primit će vas unutra da damo vaše zahteve, što bi bila velika pobeda za nas, da smo to uspjeli. Međutim, kako sam ja prišao i kako sam vrata krenuo da se otvaraju, tako mi je neko razbio flašu u potiljak i bio je bačan topovski udar i automatski se to prekinulo. Znači, to je ispalo iz opcije. I to je ono što me boli. Mi smo molili to da sprečimo, da je narod jednostavno krenuo za nama, pošto u tom trenutku kad smo bili unutra, kad smo pošli da razvoje, niko nije krenuo za nama da razvoje, svi su hteli da vide šta će biti, da se narod umešao, da smo mi oterali te huligane i da smo uspeli da izguramo celu tu priču do kraja, imali bi mnogo veću pobedu od ove. Ali ako je i ovo nešto što je pokrenulo ljude i što je diglo ljude i što im je dalo nadu, onda ne treba tu da stanem. U pritvoru je i aktivista Relja Stanojević, kao i aktivista organizacije Sviće Ivan Bjelić. Njemu je produžen pritvor u trajanju do 30 dana. Bjeliću se, zajedno sa još četvoricom mladića, na teret stavlja da je upalio jedan pirotehnički predmet i ubacio ga kroz polupani prozor u hodnik gradske kuće u Novom Sadu. Njegov advokat kaže da je sporna kvalifikacija krivičnog dela koju je tužilaštvo dalo. Mislim da ni policija, a ni tužilac u svojoj fazi postupka ne mogu baš jasno da opredele šta je to Ivan Bjelić ubacio u hodnik gradske kuće. U krivičnoj prijavi se navodi da je ubacio predmet, pirotehnički predmet nalik baklji i tužilac tu formulaciju koristi u naredbi o sprovođenju istrage. Međutim, policija ne tvrdi da je taj predmet koji je Bjelić ubacio u hodnik gradske kuće izazvao požar, dok tužilac u naredbi o sprovođenju istrage tvrdi da je nakon toga nastupio požar. Naravno, to je bitna činjenica u pogledu nastupanja štetne posledice i štete većih razmera. Ivan ne poznaje preostala četiri lica koja su obuhvaćena krivičnom prijavom i naredbom o sprovođenju istrage i ta konstrukcija tužioca, da su oni sinhronizovani, da su delovali u grupi, da su se možda i dogovorili da naprave nerede, jednostavno ne stoji.
A o tragediji u Novom Sadu je govorio i ministar poljoprivrede Aleksandar Martinović na konferenciji posvećenoj rezultatima svog resora i šta je sve urađeno za poljoprivrednike, analizirao je i protest od utorka. Međutim, nije odgovorio na naša pitanja zašto je država dozvolila nestručnost na Novosadskoj železničkoj stanici i zašto i dalje niko nije uhapšen za izgubljenih 14 života. Evo, vi ste spomenuli tragediju u Novom Sadu, danas je tačno nedelju dana kako se to i dogodilo, vi predstavljate državu, kako komentarišete to što je država dozvolila nestručnost, izgubili smo 14 života. I drugo pitanje, pošto ste analizirali proteste, kako komentarišete to što je nedelju dana još uvijek niko nije uhapšen i niko nije označen kao odgovoran? Hvala. Ko je kriv za tragediju u Novom Sadu, to će da utvrde nadležni državni organi. To ne možemo da utvrđujemo ni vi, ni ja. To je jedna stvar. Druga stvar, želim da vas podsjetim da je ministar Goran Vesić podneo ostavku. Ako me pitate za moje lično mišljenje, ja mislim da je on za ono što se desilo u Novom Sadu po najmanje odgovoran. Ali je pokazao da je čovek, pokazao je visok nivo moralne i političke odgovornosti. Ne znam šta taj čovjek još može da uradi, pa da oni koji su protestovali na ovakav način u Novom Sadu, dakle na najprimitivniji način koristeći tu tragediju, budu zadovoljni. Pa ko je dozvolio onda ove radove u Novom Sadu? Dozvolila država ili neko drugi? Ja sam rekao, dakle, dopustite da nadležni državni organi utvrde ko je kriv. Dakle, krivicu ne možemo da utvrđujemo na konferencijama za novinare. To je možda moglo tako u vreme Demokratske stranke. Ja vam kažem da postoje državne institucije koje će ozbiljno da se bave ovim problemom i da kažu ko je odgovoran, da li su odgovorni investitori, da li su odgovorni projektanti, da li su odgovorni oni koji su trebali da vrše nadzor, ali u svakom slučaju ja kao ministar poljoprivrede, a dopustite i vi kao novinar, nismo ti koji treba da utvrđujemo bilo čiju odgovornost. Desila se tragedija i nemojmo po drugi put da ubijamo te ljude. Pa onda institucije, kao što sam vas pitala, evo vi kažete da ih pustimo da rade svoj posao, to se podrazumeva, da li dobro rade svoj posao, evo ni nakon sedam dana, još uvijek niko nije uhapšen, niko nije odgovoran. Zato vi ste spomenuli ministra Gorana Vesića, on jeste podneo ostavku, ali je također isto rekao da nije odgovoran za ovo što ste govorili. Ja verujem, ne znam za vas, ja verujem u državne organe Republike Srbije, verujem u njihovu stručnost, u njihovu objektivnost, u njihovu nepristrasnost i verujem u to da će svi oni za koje se utvrdi da su odgovorni za tragediju koja se desila biti i adekvatno sankcionisani. Ove i ostale aktuelne događaje komentarisat će Jovan Rajić, pravnik iz Regulatornog instituta za obnovljivu energiju i zaštitu životne sredine. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo da krenemo od najnovijeg događaja, ima ih više, jel? Ali utorak, protest, privođenja i sve ono što se događalo te večeri i način na koji je postupala policija i kako su privođeni učesnici protesta. Kako je vama izgledalo sve to što se te večeri događalo? Mučno. Vrlo mučno. Sve, celokupan jedan događaj koji je bacio senku na više desetina hiljada ljudi koji su došli da izraze svoj ne samo protest, nego i svoju ogorčenost na ono što se dogodilo, što je kulminiralo padom ove nadstrešnice u Novom Sadu. Dakle, kada govorimo o postupanju policije, barem ono što smo videli iz
medija, pre svega ono kako su vaše kolege izveštavali, jer smo tu nekako imali najbolji prikaz onoga što se dešavalo na terenu. Dakle, tu se nije desilo ništa novo, nažalost, u odnosu na neke prethodne proteste. Sve je isto, pa evo i do današnjeg dana, gledao sam malo pre dok sam čekao da uđem ovde izjavu kolege Ninića vezano za Bjelića. Isto se krivično delo stavlja na teret kao što se stavljalo protestantima kada su bili prethodni izbori. Tako da s te strane ništa novo se praktično ne dešava. Ono što jeste zabrinjavajuće, što jeste problematično, jeste da mi kao društvo ne uspevamo da nađemo odgovor na takvo ponašanje vlasti i na takvo postupanje Da, moram da vas pitam. Evo, gledamo upravo snimke nereda. Vidimo grupu mladića maskiranih koji lupaju i tako to traje. I niko ne reaguje od policije. Policije je bilo jako puno svuda. Jer nije bilo logično, evo, da neko priđe ovde i da zaustavi ove mladiće i da ih privede i da... Pa prvo, meni je interesantno i čudi me da ovde nije bilo nikakve redarske službe koju bi organizovali sami organizatori protesta. Drugo, čudi me da nema policije, uniformisane policije, ne policije u civilu. Mi smo videli uniformisanu, dakle, da, okolo dosta ih je bilo stacionirano tu. Ali veliki ne ovde, broj vozila. Da, ne da. Ovde ispred. Zna se kako izgledaju policijski kordoni, zna se kako da. Se... ponaša policija kada očekuje napad na neku instituciju. Dakle, ovi ljudi ne bi mogli da priđu. Pa ne, ovo je policija koja se nalazi u zgradi, ne govorim o tome. Ja govorim o uniformisanim licima koja stoje ispred i ne dozvoljavaju nikome da priđe zgradi. Dakle, imali ste najavu najviših vršilaca vlasti koji su dva dana ili dan pre protesta najavili šta bi moglo da se događa. Onda imate policiju u civilu koja juri građane po ulici, privodi bez da se prethodno legitimiše, što je obaveza policije u civilu. Dakle, zakon o policiji izričito propisuje njihovu obavezu da u trenutku hapšenja moraju da pokažu i značku i legitimaciju službenu i da se predstave kada vrše intervenciju, osim u izuzetnim slučajima neke hitnosti, što ovde nije u pitanju. Videli smo vrlo jasno da onaj momak koga su u tom trenutku hapsili nije pružao nikakav otpor, da je on prosto nemoguće je reći da se on i opirao i da ih je napao i bilo šta slično. Dakle, jeste na Relju Stanojevića? Nisam siguran za ime momka koga su privodili kada je gospodin Ješić... Što ga je branio Ješić, da. Tako je, na to mislim. Ono što je vaš kolega Mladen Savatović snimao i što se na kraju krajeva vidi, tako je na ovu situaciju, mislim i na ovog čoveka koga su hapsili. Dakle, jedan od policajaca pokazuje značku, skida kapu u trenutku kada je bio opkoljen praktično i kada je to morao da uradi. Međutim, ovo drugo lice, ono do kraja nije pokazalo svoju značku i legitimaciju, šta više, bio je pod kapuljačom, ne može se utvrditi njegov identitet. Mene uopšte ne bi iznenadilo, ne kažem, naravno ne znam, ali ne bi mi uopšte iznenadilo da to lice, recimo, i nije pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, jer se, nažalost, u ovoj zemlji izgubila razlika između policije i ove privatne policije koja čuva prostorije Srpske napredne stranke i privodi nepodobne i vrši građanska hapšenja. Da. Čuli smo ministra Martinovića, ministra poljoprivrede, koji je komentarisao čitav ovaj događaj, odnosno istragu, ne mislim na protest, nego tragediju koja se dogodila u Novom Sadu i ono što je usledilo. I sad 8 dana je prošlo i novinari svakog dana pitaju, a i javnost se verovatno pita, saslušanja su brojna, navode se neki brojevi, 100 ljudi je saslušano, međutim, izostaje bilo kako, privođenja, hapšenja, zadržavanja, šta god. I sad svi ponavljaju, ne može se za 7 dana utvrditi nečija odgovornost. Nije to, kako reče jedan od poslanika, kao kuvanje pudinga, pa da možete to za čas posla da završite, da kažete aha, to je dugotrajan proces, institucije će uraditi svoj posao. Je li može nešto za 7 dana da se utvrdi? Pa ono što ja svakako znam, a to su neke kolege i govorile prethodnih dana, je da se ne može za 3 dana saslušati 100 lica. To je svakako ili 70 ili 50. Vi te iskaze ne sprovodite tako što nasumično skupljate te ljude i saslušavate ih i to nema veze jedno s drugim, nego je potrebno povezati to, suočiti ih sa iskazima drugih povezanih lica, tako da je to jedan vrlo, ovako ako obavljate na valjan način, jedan kompleksan proces. Meni je prvo mi to nije jasno, a drugo, vi ste imali ostavku gospodina Vesića,
koji je, rekao bih, koja jeste jedan politički čin i koji ja pozdravljam, jeli, to je bilo logično i normalno da se uradi. To što se mi sad tome čudimo ovde, to govori o tome u kojoj je fazi naše društvo i koliko smo duboko oboleli od bilo kakve, odnosno koliko smo udaljeni od bilo kakve odgovornosti kada nam je ovo toliko iznenađenje. E sad, postoji onaj drugi deo o kome je čak i predsednik Vučić govorio, a to jeste ta krivično-pravna odgovornost. Neobično mi je da mi čekamo 7 dana na bilo kakvu informaciju. Ja ne kažem, trebalo je uhapsiti određenu osobu, trebalo je procesuirati, ali zar nije najnormalnija stvar da nam se obrati neko, recimo, iz višeg tužilaštva u Novom Sadu? Zar nije najnormalnija stvar da nam se obrati vrhovna republička tužiteljka Dolovac, da izađe i da kaže građani su s pravom uznemireni, ovo jeste jedna ogromna tragedija, ispitaćemo krivičnu odgovornost svih. Zar nije najnormalnija stvar da se obezbedi mesto nesreće, mesto događaja, dakle da policija izađe, okači one žute trake i da tužilac izađe na teren to isto veče i da se obrati i da kaže radimo, sprovodimo određene aktivnosti, bit ćete obavešteni. Zar nije normalno da na svakih 24 sata mi imamo ažurne, dakle, informacije o tome kakav je napredak u tom vremenu postignut? Mi smo videli izjavu ministra Dačića koji kaže da je ovaj šut sa mesta nesreće uklonjen da bi oni to tamo čuvali i da bi to jeli, da se ne bi kontaminirali dokazi. Pa vi, ako ste odgledali dva krimića, dva filma hollywoodska, vi znate da se to tako ne radi. Ne morate biti advokat, ne morate biti pravnik, ne morate uopšte biti stručno lice. Oni su sklonili... To su rekli ljudi iz struke, su ukazali na to da ukoliko se odnosi sve to, to je možda moralo da bude uklonjeno zbog pomoći ljudima koji su bili zatrpani u tom trenutku, ali odnošenje je bilo istovremeno i uklanjanje mogućnosti da se neke stvari dokaze. Znate šta, kada se dogodi saobraćajna nesreća na autoputu ili na magistralnom putu ili sve jedno gde, dođe hitna pomoć, ukaže pomoć licima ili odveze koga treba, ali ti automobili, odnosno ta vozila se ne pomeraju sa mesta nesreće. Kada se desi najbezazlenije mali sudar na putu, bilo gde, blokiran je Brankov most, blokirana je Gazela, jer vozači ne mogu da pomere automobil dok policija ne dođe i dok ne izvrši uviđaj. Ovo je, dakako, mnogo ozbiljniji problem. 14 života je otišlo nepovratno i ja stvarno očekujem neko ozbiljnije objašnjenje zbog čega su ti dokazi uklonjeni. A samo da još jednu rečenicu kažem vezano za ovo što me pitate u vezi sa odgovornošću, u vezi sa hapšenjima. Dešava se ono, nažalost, što smo mogli da očekujemo na osnovu svih prethodnih sličnih događaja, kada se potegne pitanje krivične odgovornosti ljudi koji su u vlasti ili koji su bliski vlasti. Dešava se to da se, nažalost, sada kontrola štete meri, da se gleda ko će biti pušten niz vodu, kako to meni izgleda. I ako neki budu odgovarali koji previše znaju, mogli bi da budu u problemu neki drugi o kojima oni previše znaju. Imali ste na kraju krajeva konferenciju resornog ministra kada je podnosio ostavku, kada je pozdravio svoje partijske drugove i kada je rekao da će odgovoriti ukoliko i na napade i na sve što se bude dešavalo, tako da to meni deluje onako na jedan suptilnu poruku sublimiranu koju je on njima poslao da baš ne bi trebali previše da govore. E sad, pričamo o tome, čuli smo ministra Martinovića, svi se pozivaju na institucije, kažu institucije moraju da rade svoj posao, moraju građani verovati državi, sistemu, a sa druge strane imamo sledeću informaciju, apropo onoga što se dogodilo na železničkoj stanici. Inženjeri kažu, nikad niko nije odgovarao jer nije poštovao zakon o planiranju i izgradnji, jer je radio bez građevinske dozvole, prijave početka radova, odobrenja i pratećih dokumenata. Praktično, ko zna koliko hiljada objekata je radilo bez upotrebne dozvole. Postavlja se pitanje kakav je taj zakon, da li ima brojne nedostatke, pa nešto i može da radi bez upotrebne dozvole. Praktično godinu dana može da ima privremenu dozvolu. Ukoliko za 5 dana ne bude izdata dozvola, taj objekat može da bude korišćen i tako dalje. Tu su razni detalji. Ali da li je to u stvari pitanje vladavine prava sve? Apsolutno. Kako da verujemo institucije, to vas sada pitam, pošto sam produžila ovo pitanje,
Kako da verujemo da će institucije sve besprekorno raditi, a s druge strane imamo informaciju da u stvari nikad niko nije ni poštovao taj zakon o planiranju i izgradnji? Pa ovo je, vladavina prava jeste zapravo ovde ključni problem. Korupcija, kriminal, to je suština priče. Nije se ovo desilo i nije ta nastrešnica pala zbog građevinskih radova. Jeste, naravno, u najužem smislu, ali suština ovog problema jeste vladavina prava. Kad govorimo o nenadležnim institucijama, jedna od institucija koja nije nadležna za ovo pitanje jeste predsednik Republike. On je, nažalost, pre dva dana ponovo, po ko zna koji put, dozvolio sebi da komentariše nešto u što se s jedne strane ne razume dovoljno, a sa druge strane mislim da je to toliko banalna stvar i da je zakon tu toliko jasan da čini mi se da on, da kod ovog konkretnog pitanja nije u pitanju njegovo nerazumevanje, nego pokušaj manipulacija. Moram da skrenem pažnju na to zato što ne postoji nešto što se zove privremena dozvola, postoji nešto što se zove probni rad, na šta je on mislio. Mm-hmm. Probni rad koji se za određeni objekat može odobriti. I kada on kaže, citiram, znači da je objekat potpuno bezbedan ako mu se odobrava probni rad. To apsolutno nije tako, jer vrlo je jasan zakon o planiranju i izgradnji koji ste pomenuli, član 157, ja ću sad opet radi istine citirati, koji kaže, govoreći o probnim radovima, ako se radi utvrđivanja podobnosti objekta za upotrebu, moraju vršiti prethodna ispitivanja i promene. I onda, stabilnost i bezbednost objekata. Stabilnost i bezbednost objekata. Dakle, šta nam ovo govori? Ta dozvola, to odobrenje, to rešenje, dakle, kojim se omogućava taj probni rad, upravo se donosi i upravo se izdaje u situacijama kada je vama potrebno za određeni objekat ili određene radove dodatno ispitivanje. Jer vi ne možete sa sigurnošću da izdate upotrebnu dozvolu i da kažete da, ovaj objekat je podoban za upotrebu pod ovim uslovima, izgrađen u skladu sa građevinskom dozvolom, izvršen je tehnički prijem. Dakle, ovo upravo jeste ta prelazna faza u kojoj se ne zna da li je objekat podoban definitivno za upotrebu ili nije. U takvoj situaciji da vi dozvolite da se tu bez ograničenja ljudi kreću ispod te nastrešnice, bojim se da je ne samo da je opasno, pokazalo se da je opasno, nego bi neko zaista ozbiljno morao da odgovara krivično, a ne politički samo. Vidjet ćemo u narednim nedeljama šta će se događati. Hvala vam puno na ovoj analizi. Hvala vama na pozivu. Glavni odbor SNS održava sednicu. Nije zvanično rečeno šta su teme. Mi idemo do naše Žane Bulajić koja prati taj događaj. Žana, šta se očekuje na sednici glavnog odbora? Očekuje se, Tanja, da jedna od tema bude i politička odgovornost. To je između ostalog najavljujući ove sednice predsedništva i glavnog odbora i sam predsednik naprednjaka i premijer Miloš Vučević, jer kako kaže nije Vesić jedini koji bi trebalo da podnese ostavku. Mada i sam ministar Vesić rekao da je ponosan na rezultate svog resora i da ne vidi svoju odgovornost, a isto to potvrdio je i sam Miloš Vučević. Vidjet ćemo kako će se odvijati večeras ta priča što se tiče i glavnog odbora i predsedništva naprednjaka koji su zakazani. Ono što se bar za sada zna što se tiče tih nekih tehničkog dela jeste da će taj prvi uvodni deo biti otvoren za javnost, zatim kamere i novinari će izaći i naprednjaci će iza zatvorenih vrata nastaviti raspravu. Ono što je Miloš Vučević uoči ovog sastanka isto tako rekao jeste da mu neće huligani određivati ko će da podnosi ostavke ili ne. Ja ću podsjetiti da je zahtev protesta u utorak bio da ostavke podnesu kako ministar Vesić, tako i gradonačelnik Novog Sada, Milan Đurić, zatim i sam Miloš Vučević kao predsjednik vlade. Dakle, koje će biti odluke predsjedništva naprednjaka, znaćemo verovatno kasnije večeras kada se sve to završi. Nije poznato ni da li će prisustovati sam predsjednik države, sada samo običan član Aleksandar Vučić, imajući u vidu da je poziv dobio, ali kako je rekao Miloš
Šučević, videće da li će zbog brojnih državničkih obaveza, a sam predsjednik je rekao da postoji mogućnost da ima i razgovor sa novoizabranim američkim predsjednikom Trumpom, da li će to možda dovesti u pitanje dolazak ovde, bar za sada nam nije potvrđeno ni da dolazi, ni da ne dolazi, tako da eto u narednim satima čućemo šta su naprednjaci odlučili kada je u pitanju priča o političkoj odgovornosti. Podsećam još jednom da Miloš Vučević kaže da on, kako ih naziva, huligani, one ljude koji su se okupili utorak i koji su tražili ostavke i odgovornost, da oni neće određivati ko će podnositi ostavke. Tanja. Sednice glavnog odbora SNS izveštava Žana Bulajić. U nastavku dana uživo i ove teme. Nakon protesta u utorak, zadržavanje je određeno Ivanu Bjeliću i studentu Relji Stanojeviću. Organizacije Sviće i Stav večeras blokiraju Varadinski most. Uživo smo u Novom Sadu. Zeleno-levi front tvrdi. Glavna železnička stanica Prokop bez upotrebne dozvole. Šta govore papiri? Da li je stanična zgrada bezbedna za upotrebu? O tome u danu uživo Natalija Stojmenović iz Zeleno-levog fronta. Sve više mladih među zavisnicima od kockanja i klađenja. Srbija je druga u Evropi po broju kladionica. Kakva je preventiva potrebna i da li najavljena izmena zakona o oglašavanju koja će zabraniti reklamiranje kladionica na bilbordima može biti korak u dobrom pravcu? Razgovaramo sa Zoranom Crnjinom, psihologom. Stiže hladnije vreme, stižu i virusi. Deca obolevaju od respiratornih infekcija, alergije su sve prisutnije. Koja je preventiva, kako se zaštititi? U danu uživo dečiji pulmolog, alergolog Katarina Milošević. Pre toga, aktuelne vesti sveta, u stvari najaktuelnija tema iz sveta. Koji su faktori uticali da na predsjedničkim izborima pobedi Donald Trump, a republikanci dobiju većinu i u Senatu? I da li će Trump započeti nove carinske ratove? Sa Mijatom Kostićem iz Novog trećeg puta razgovarao je u Vašingtonu moj kolega Dušan Mlađenović. Mijate, hvala vam što govorite za N1. Čuli smo od Josefa Bajdena koji je danas izjavio da razume demokrate koje su razočarane, ali da je u prethodna četiri godine urađeno zaista puno i da je njegov mandat bio istorijski. Ako je bio istorijski, zašto su Amerikanci onda ovako glasali ubedljivo za Trumpa? Tako je, pa ono što je evidentno i možda neki veliki propust demokratske stranke jeste bilo to da Bajdenovi uspesi, koji su zaista bili zavidni i na polju ekonomije i na polju reforme zdravstvenog sektora, su nekako pali u drugi plan i nisu dovoljno jasno komunicirani njihovim glasačima i samim tim rezultat je takav kakav je bio. Ono što smo videli da je glavni faktor u nekom glasanju prethodnih demokratskih ili neodlučnih birača koji možda ne bi glasali za Trumpa u nekoj prethodnoj podeli karata, jesu bili ekonomija i pitanje migracije. Tako da ljudi osjećaju inflaciju na svojoj koži, iz nekih ekonomskih razloga vide da im je potrošačka moć manja. Na neki način su hteli da pošalju poruku establishmentu ili da ga kazne, smatrajući establishment prethodne vlasti odgovornim za takvu situaciju. S druge strane, Trump je još i u prethodnom mandatu kandidovao ta migrantska pitanja u mainstream politiku. Kombinacija tih kulturnih i ekonomskih faktora je jednostavno bila dobitna karta za Trumpa i nedostatak komunikacije pozitivnih aspekata Bajdenove vlade je uticalo negativno na uspeh i Kamale Harris u ovim izborima. Evo, kad pričamo o Trumpu, on je već sam pomenuo uvođenje određenih taksi, odnosno poreza, pre svega Meksiku, koliko ne sprečite ilegalne migracije. Sa druge strane, i danas se u Budimpešti čulo da bi Trump mogao da uvede određene takse i poreze Evropskoj uniji. Dakle, šta možemo da očekujemo po tom pitanju u naredne četiri godine? Da, pa zapravo to nije ništa novo u odnosu na prethodnu Trumpovu administraciju, kada je taj carinski rat sa Evropskom unijom pa i sa Kinom bio jedna od dominantnih karakteristika njegove spoljne politike. Ono što bi sigurno bio kontinuitet sa prethodnom Trumpovom administracijom jeste ta neka promena stila oslanjanje na bilateralne sporazume radije nego na multilateralne sporazume. Institucije bi možda bile zanemarene u odnosu na neke lične kontakte, na neke specijalne izaslanike predsednika. Tako da svakako trebamo očekivati, da kažemo, čvršću spoljnu politiku prema međunarodnim partnerstvima i ono što je Trump govorio u svojim kampanjama, Amerika na prvom mestu.
Spekuliše se već ko će biti sve u njegovoj administraciji. Senator sa Floride Mark Rubio mogao bi da bude novi državni sekretar. Tu je i Richard Grenell koji bi mogao da bude savjetnik za nacionalnu bezbednost. On je posebno poznat ljudima u Srbiji. Dakle, šta da očekujemo po pitanju administracije, ali i odnosu prema Srbiji? Pa i prošli put kada je Trump dolazio na vlast, ljudi su se u Srbiji ponadali da će doći do neke velike promene u spoljno-političkom odnosu Amerike prema Srbiji, da će možda Srbija imati, da kažemo, neki kredit ili bonus kod Trumpa u odnosu na demokrate, ali videli smo da se nije mnogo toga promenilo, da su čak i neki diplomatski potezi predsjednika Trumpa dovodili Srbiju u nezavidan položaj, kao što je Vašingtonski sporazum koji je predviđao da se vlada Srbije, da se ambasada srpska premesti u Jerusalim, što je na neki način dovelo našu vladu u nezgodnu poziciju koja su u pitanju odnosi sa muslimanskim zemljama i sa Palestinom. Tako da mislim da ono što je jasno je da Balkan neće biti spoljnopolitički prioritet. Previše gorućih pitanja trenutno i po pitanju rata u Ukrajini i po pitanju sukoba u Gazi. Takođe, jedno od glavnih, da kažemo, ciljeva Trumpove administracije vjerojatno će biti i to nadmetanje i vojno i ekonomsko sa Kinom, tako da će Balkan vjerojatno ostati u nekom drugom, trećem, četvrtom planu i smatram da neće biti prevelikih tektonskih poremećaja što se toga tiče. Vjerojatno će dobri odnosi Grenela u bilo kojoj funkciji da bude imati neki pozitivan aspekt u odnosu sa srpskom vladom, s obzirom na prethodno dobre odnose, ali mislim da u nekoj široj geopolitičkoj slici tu neće biti preterano velikih promjena kada je u pitanju zvanična politika Amerike. Mijate, hvala vam što ste govorili za N1. Da li će nakon tragedije u Novom Sadu na političku odgovornost biti pozvani još neki predstavnici vlasti i državnih institucija? U nastavku dana uživo razgovaram sa Natalijom Stojmenović, odbornicom Zeleno-levog fronta u Skupštini Beograda. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Najnovija informacija jeste da opozicija poziva na protestni skup u ponedeljak u 17 časova ispred zgrade vlade. Kao dan je bio određena sreda, a sada je došlo do tog pomeranja. To je zajednički stav, jel tako? Parlamentarnih opozicionih stranaka. Zbog čega to pomeranje za ponedeljak? Pa ja lično mislim da su građani bili u pravu kada su rekli da protest treba pomeriti i to je ono što su i parlamentarne opozicione stranke koje su o tome se dogovarale, prosto uslišile kao zahtevi. Ja stvarno ovim putem pozivam sve koji nas gledaju da svima koje poznaju kažu da se taj protest dešava u ponedeljak i da nam prosto pomognu da što pre obavestimo sve građane koji žele da nam se na tom protestu pridruže. A zašto odmah su ljudi komentarisali to da eto, postavili ste neki rok za ispunjenje zahteva, ti zahtevi nisu ispunjeni, znamo o čemu se radi, ostavke predsjednika vlade, resornog ministra i gradonačelnika Novog Sada, resorni ministar je podneo ostavku. Zašto je bila sreda određena, na primjer? A ne odmah nije bilo reakcije, nego je trebalo tek da nakon reagovanja građana da se donese odluka, to bude ponedeljak. Pa prosto, kao što i vidite, mnoge grupe građana su se uključile u različite vrste protestnih akcija. Ja mislim da nije na parlamentarnoj opoziciji da to zaklanja, već da to podrži. Kada smo sve to iskoordinisali, prosto smo došli do zaključka da protest u ponedeljak ima smisla. Recimo, danas imate na Varadinskom mostu barikade koje organizuju omladinske akcije kojima ću se ja pridružiti posle ove emisije. Tako da ja stvarno pozivam sve građane i da podele informaciju o tome da se protest u Beogradu dešava u ponedeljak, ali i takođe da u svim akcijama koje organizuju različite grupe prosto uzmu učešće ukoliko to mogu. Vi ste, znači, u komunikaciji sa aktivistima iz Novog Sada, zato što ne deluje da ste baš na istoj talasnoj dužini, kao da je bilo nekih nesuglasica, jer smo čuli i Biljanu Đorđević koja je izjavila da je, recimo, ajde da kažem, ne baš doslovno ne citiram, ali da je skup u utorak bio loše organizovan, na primjer. Jer je bilo sa njihove strane nekih prigovora na to zašto se uopšte organizuje nešto u Beogradu, zašto to nije Novi Sad.
Što se tiče komunikacije sa aktivistima, mi kao Zeleno-levi front koji je nastao iz pokreta Ne davimo Beograd, mi jesmo, iako dugo insistiramo na tome da mi jesmo aktivisti koji su se uključili u politiku. Tako da mi imamo stvarno svakodnevne kontakte sa našim prijateljima i iz Novog Sada, kao što je, na primjer, organizacija Bravo, ali i sa mnogim drugim udruženjima i građanima koji u ovom trenutku prosto imaju potrebu da se na neki način mobilišu. U tom smislu ja stvarno ne bih ulazila u ocene organizovanja. Ja mislim da prosto je bitno da se na svaki mogući način uključimo. Ukoliko nekome odgovara da to radi kroz udruženja, neka radi to kroz udruženja ili različite organizacije, ukoliko to nekome odgovara kroz stranke, ja naravno pozivam da to na taj način i uradi. Zeleno-levi front je izneo podatke o tome da nije problematična samo, ajde da kažem, upotreba stanice na kojoj se dogodila tragedija u Novom Sadu, nego da je problem i sa zgradom stanice Prokop u Beogradu. Izjavili se da stanica nema upotrebnu dozvolu. Šta to znači? Tako je. Stanica Prokop nema upotrebnu dozvolu i zato mi zahtevamo da ona bude zatvorena. Rešenje koje je objavljeno i koje dokazuje da ta stanica nema upotrebnu dozvolu, ja mislim, govori tri jako zabrinjavajuće stvari. Prva jeste da zapravo u tom rešenju možete da vidite da nema potvrde da su izvršeni svi radovi na toj železničkoj stanici u konstruktivnom smislu, to jest u smislu da nije izgrađeno, ne zna se da li je izgrađeno sve što je bilo neophodno da se izgradi na toj stanici. Druga jako problematična stvar jeste da nema nikakve potvrde o proceni kvaliteta radova, to jest mi ne znamo da li su radovi koji su urađeni na toj stanici kvalitetni, da li su u skladu sa odgovarajućim standardima ili nisu. I treća jako uznemiravajuća stvar jeste da postoji tehnička komisija koja je dala potvrdu da ta stanica može da se otvori. Mi ne znamo imena uopšte članova te komisije. Pored toga, ti članovi komisije moraju da imaju neke licence koje vas prosto kandiduju da možete da budete u komisiji koja za tako veliki projekat kaže da on može da ta zgrada može da krene da radi. Mi ne znamo imena tih ljudi. Dakle, mi ne znamo jako puno stvari, ali ono što je najbitnije, mi ne znamo da je to izgrađeno, ne znamo da je izgrađeno kvalitetno i ne znamo ko su odgovorna lica ukoliko se tamo nešto desi. Ono što, zašto mi zahtevamo zatvaranje te stanice jeste upravo zato što nema upotrebne dozvole, ali zahtevamo da znamo ko je dao nalog da se ta stanica u takvom stanju pusti u rad. Apropo upotrebne dozvole, sad ćemo čuti izjavu naše kolege, urednika portala Forbes, a isto tako i predsjednika Vučića, koji govore upravo o tome šta je upotrebna dozvola u Srbiji u građevinarstvu u ovom trenutku. Jedna mi je osoba rekla ne može uopšte bez upotrebne dozvole, druga mi je rekla da može bez upotrebne dozvole, ali bi sad trebalo Prokop da zatvore kad je odbijeno zvanično, a treći mi je rekao pa ne može kad je krenulo da se koristi, ne možete sad da je zatvorite. Dakle, zakon očigledno nije jasan čim tri čoveka koji su stručni za tu oblast ne mogu da ga rastumače. Dakle, nije jasno napisan. Jer vi u prvom stavu tog člana imate gde kaže objekat može da se koristi s upotrebnom dozvolom. To je jasno. Znači, ako nemate upotrebnu, ne možete. A onda kako se spuštate pasus po pasus, dolazite do tih izuzetaka. Ako vam nadležni organ ne izda upotrebnu dozvolu u roku od 5 dana, vi možete da ga koristite. Pa posle kaže to, ako imate privremenu dozvolu, ona traje godinu dana, možete da koristite. Dakle, ili imamo izuzetke ili nemamo. Dakle, ali to, dakle, Beogradska arena jedno vreme nije imala upotrebnu dozvolu, ljudi su išli na koncerte tamo, na skupove velike masovne, most, taj na Adi, Žeželjev most. Jedan od novih stadiona, čini mi se, Vučić pominje. Spisak je zaista ozbiljan. Mislim, ovde, ja mislim, nekoliko miliona objekata u Srbiji nema upotrebnu dozvolu. Dakle, to su i stambene zgrade u kojima ljudi žive svakog dana. Dakle, moramo da redefinišemo taj sistem. Da li treba upotrebna dozvola ili ne treba? Kod nas u želji, što je bila opravdana želja u smislu da pojednostavite procedure, da sve ide brže, efikasnije, skraćivali rokove. Vi ste nekad morali da čekate 90 dana da vam izdaju upotrebnu dozvolu i onda ako ćute vi možete da koristite taj objekat. Sad je to skraćeno na 5 dana. Mislim da država ne može, mislim, bilo koji organ ne može za 5 dana da sagleda tu dokumentaciju. Onda su shvatili to pa su rekli nadležni organ, recimo ovde u ovom slučaju Ministarstvo građevinarstva, ne ulazi uopšte
u papirologiju u tom smislu da proverava da li je to tačno izgrađeno sve po tim propisima, nego samo gleda da li ste vi dostavili sve papire, da li ste platili taksu i te stvari. Dakle, u slučaju Prokopa, odnosno ove stanične zgrade, dakle, nije odbijena upotrebna dozvola zato što nešto fali zgradi, nego zato što nisu dostavili sve, zato što nije sve u papirima lepo napisano. Dakle, fali im, ne znam, elektronski potpis, fali im datumi neki, neke cifre, neki podaci, fali im neki dokument koji nisu dostavili. Dakle, oni to mogu da skupe i da dobiju upotrebnu dozvolu. Ali što onda to niste skupili odmah i rešili to? Dakle, problem je u tom sistemu izdavanja upotrebne dozvole, kako nešto može se koristiti ako nema upotrebnu dozvolu. Dakle, dajte to da rešimo, da ne bi bilo, jer upotrebna dozvola po meni je garancija države da je objekat bezbedan. Znate kada smo dobili upotrebnu dozvolu za most na Adi? Čuveni, onaj na kom su ukrali 500 miliona. Znate kada? Znate kada? Iznenadit ćete se, Petre. 2019. godine. 8 godina kasnije izdata upotrebna dozvola. Šta je trebalo da 8 godina ne koristimo most? Sve je bilo bezbedno. Sve je bilo u redu, ali ne možete da izdate upotrebnu dozvolu dok ne završite sve moguće radove. Evo, čuli smo kako stvari stoje kada je reč o upotrebnoj dozvoli. Kod nas brojni nedostaci, neke nedorečenosti u samom zakonu o planiranju i izgradnji. Šta vi kažete na ovo što je rekao urednik portala Forbes kada je reč o zgradi Prokopa? Reč je o nekoliko papira, je li tako, nedostajućih? Tako je, tako je. Mislim, ne samo nekoliko, dosta je dugačko to rešenje koje utvrđuje različite nedostatke. Ja bih samo podsjetila da ta firma, ako neka firma prosto ima potrebu da vama ne dostavlja dokumentaciju, to dosta govori o tome kakvu ste firmu izabrali. Kada se radi o izgradnji železničke stanice Prokop, tu imate jasan SNS recept baš o odabiru firme. Imali ste ortačku firmu, imali ste namešten tender za obilaženje zakona i ćutanje institucije. Ja ću podsjetiti da firma koja je radila i vršila projekat izgradnje te stanice je osnovana samo mesec dana pre nego što je dobila zapravo taj tender. Radi se o firmi Railway Center koja se čak nalazi i u rajskim papirima. Da li se i jedan građanin osjeća sigurno ukoliko zna da je objekat koji ima 5600 metara kvadratnih, da ga je gradila firma koja je osnovana samo mesec dana pre nego što je dobila taj posao. Je li radila još nešto ta firma nakon Prokopa? Nakon toga ne, ali jako je zanimljivo da zapravo na adresi gde se nalazi ta firma, Višnjićevoj 8, se nalazi i 20 drugih firmi registrovanih na toj adresi koje sve imaju apsolutno iste vlasnike. I kada se podsjetimo kako je bio raspisan taj konkurs, jasno se vidi ta matrica nameštenog konkursa. Ono što je meni bitno da kažem jeste ja kao građanka ove zemlje ne moram da znam da li je neka, ne moram da se pitam da li je neka firma dostavila svu dokumentaciju. Ja želim da znam da država, ukoliko nema svu potrebnu dokumentaciju, da je nešto kao što je železnička stanica na kojoj dnevno prolazi 1000 ljudi bezbedno, da to ne sme da se koristi. Mi to ovde ne znamo i ja ću vas samo podsjetiti da je prošle godine u toku najvećih nesreća koje su zadesile konkretno Beograd nakon nesreća u Ribnikaru i Duboni i Malom Orašju, da se upravo tada menjao zakon o planiranju i izgradnje, što ja mislim jasno pokazuje gde leže prioriteti ove vlasti, kao što je i poseta Aleksandra Vučića u Novom Sadu ispred stranačkih prostorija pokazala da je bitno da se zaštite oni po ovom prostoru gde novac kaplje u njihov džep, a to što će se nama srušiti na glavu njima nije prioritet. Vi pozivate na protestni skup zbog svega toga kao deo parlamentarne opozicije. Kakve efekte očekujete od skupa? Ja prosto očekujem da velika većina građana dođe na te proteste i da zajednički dođemo do toga da se oni zahtevi koji su postavljeni budu ispunjeni. Mi ne tražimo samo političku odgovornost, mi tražimo i krivičnu odgovornost, a ja moram i da napomenem da kada govorimo o političkoj odgovornosti, mi je još nismo zapravo dobili. Mi smo dobili ostavku Vesića koji je rekao da nije odgovor.
odgovoran. Što se mene tiče, i tu ostavku smo dobili prekasno. Mi vidimo i sa slučajem stanice Prokop da na ovakvim slučajima očigledno nećemo stati, jer svi znamo kako se u poslednjih 10 godina u ovoj zemlji gradi i kome to ide u prilog, a kome može da naruši bezbednost. Mogu li uopšte takvi protesti da izvrše pritisak, da to bude pritisak javnosti, okupljeni građani, da se ispune zahtevi koje postavlja, tako uzmem u obzir i sve prethodne proteste prethodnih godina? Ja uvek verujem da mogu, mislim. Nije da sam izašla na ulicu prvi put pre nekoliko dana. Ja znam da mi jako dugo protestujemo i znam da to građanima stvarno ponekad stvara neku vrstu nelagode u smislu zašto mi ovo radimo i da li to ima smisla. Ja ću podsjetiti da nikad kada su ovakve stvari u pitanju i kada vi se borite ovde protiv države, ne borite se protiv jednog političkog protivnika, vi se borite protiv cele sile. Što ova hapšenja, ovo zastrašivanje građana upravo i pokazuje. Kada se protiv tako nečega borite, nije jedna stvar koja odlučuje, već vaša upornost i to koliko dugo ste spremni nešto da radite. Nije ovo trka na 100 metara, već je maraton koji svi zajedno moramo da osvojimo. Natalija, hvala vam što ste odvojili vreme za Dan uživo. Hvala vama. Vi ostanite uz nas, vraćamo se posle kratke pauze. Glavni odbor SNS održava sednicu, obraća se predsjednik stranke Miloš Vučević. On se obraća svojim stranačkim kolegama da čujemo kako to izgleda. I to jedinstvo i solidarnost ne znači amnestiju bilo koga. Ne znači bekstvo od istine. Ne znači prikrivanje tragova ili prećutkivanje onoga što treba da bude rečeno. Već znači odgovoran pristup, znači objektivan pristup, znači pristup onako kako svaka država, svaka zajednica, svaki narod u takvim okolnostima mora da radi. Iz toga očekujemo od vas kao članova glavnog odbora da ne ćutite, već da se politički borite, poštujući iznad svega bol porodica koji su izgubili najmilije, da se politički borite, da se čuje istina. Politička istina. Ona istina koja se tiče krivično-pravnog postupka i u rukama policije, tužilaštva i sutra sudova. Na nama kao političkoj stranci da pravimo ambijent u društvu i državi, da svi koji treba da utvrde relevantne činjenice mogu to da urade nesmetano, bez pritisaka, sa bilo koje strane. I pozicije, ali i opozicije. Naša obaveza je odgovornost da ne dozvolimo da atmosfera anarhije s društvenih mreža pređe na ulice. Naša je obaveza da ne dozvolimo da bilo ko spali, uništi i sruši državu i društvo. Zato što je besan ili ljut. Mnogi građani su i razočarani, i uplašeni, neki ljuti, ali to ne znači da treba da srušimo svoju kuću i da zapalimo naš dom. I tim pre je odgovornost Srpske napredne stranke najveća. Ili je dobila najveću podršku građana. Naša odgovornost da hladne glave, poštujući sve ljude, razumevajući različite pristupe, različite principe, razumevajući i emocije, apsolutno, i poštujući, čuvamo Srbiju. Ne bežeći nikada od političke odgovornosti, i spremni uvek da se ta politička odgovornost proveri na onaj način kako se u demokratskim društvima radi. I tu ću da stanem. I sad bih zamolio predsjedniče Republike da se i vi obratite članovima glavnog odbora, a posle ćemo nastaviti raspravu. Izvolite, predsjedniče.
gospodo, dragi naprednjaci. Sedite, molim vas, želim nešto da vam kažem. Hvala vam mnogo. Teški su dani za nama, teški su dani i za nas, za svakog normalnog i pristojnog čovjeka u ovoj zemlji. Te velike tragedije ostave trag i u srcu i u duši svakog građanina koji ima stvarnu empatiju, a to jeste najveći broj ljudi u našoj zemlji. I iz toga nikada ne znate ni kako da izađete, a znate da morate i da živite, i da zemlju čuvate, i da zemlju gurate napred. Od 2012. godine do danas, posebno od 2014. od velikih poplava koje su nas zadesile, značajnog broja stradalih, migrantske krize, COVID-a, ogromnog broja ljudi koji su umrli, kao i u svakoj zemlji na svetu. Pa do toga da u našem ne tako dalekom okruženju bukti rat koji ponajviše liči na svetski sukob od još drugog svetskog rata do danas, gde se opet nalazimo u najtežoj situaciji, pritisnuti sa svih strana, gde niko nije zadovoljan našim stavom, koji označava stav jedne samostalne i nezavisne zemlje, i niko nije srećan zbog toga. A to je naša jedina moguća pozicija, da čuvamo svoju zemlju, da ne učestvujemo u sukobima i ratovima, da čuvamo živote naše omladine, naših ljudi. Prelazimo na ostale teme u danu uživo. Kocka razara društvo. Ova država želi da ograniči igre koje izazivaju zavisnost, istakao je između ostalog Tomislav Momirović, ministar unutrašnje i spoljne trgovine, najavljujući izmene zakona o oglašavanju koje će zabraniti reklamiranje kockarnica i kladionica na bilbordima i drugim mestima na otvorenom. Da li će ta zakonska izmena pomoći u naporima da klađenje i kockanje budu manje dostupni mladima? Zoran Crnjin, psiholog, gost je dana uživo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Vaša praksa je pokazala da među zavisnicima, njih je oko 300.000, to je podatak u Srbiji iz 2023. i kažu najviše onih između 18 i 25 među tih 300.000, da među zavisnicima od kockanja i klađenja ima sve više osnovaca i srednjoškolaca, što znači maloletnih osoba. Kako sve to počinje i zašto tada je posebno osetljiv period? Najčešće sve zavisnosti imaju zapravo koren u tom nekom ranom odraslom dobu, u periodu srednje škole, osnovne škole. To je prosto do razvojnog stadijuma. Evo, prosto u tom periodu mladi ljudi eksperimentišu za svojom ličnošću i podložni su socijalnim pritiscima i donose loše odluke. Evo, prosto ni mozak nije završio u potpunosti svoj razvoj, onda su oni i najčešće i žrtve prosto pritisaka i drugih svojih vršnjaka koji konzumiraju, a neretko se dešava da su oni prosto i targetirani. Prosto mi imamo ljude koji prodaju psihoaktivne substance koji se upravo i kreću tu u okolini škole, prosto negde navodeći te mlade ljude da počnu sa korišćenjem psihoaktivnih substanci. S tim u vezi kocka, prosto nekako
Evo, komentarisali smo pred emisiju da nema ulice u gradu u kojoj nemamo neki slot klub ili neku od igraonica, jel, koje su vrlo obojene lepim, primamljivim bojama, kako to sve sija, kako to pruža neku iluziju i neke sreće, nekog uspeha na tim bilbordima, su nasmijena lica pored leta, jel? Prosto to će jednog mladog čoveka i tekako privući, jel? I mladi su inače takmičarski nastrojeni. I onda oni to često i dele među sobom, ko je koliki ulog osvojio, šta je ko dobio, jel? Oni to shvataju ko igru, ali je to vrlo opasno, jel? Mi na taj način zapravo prvo normalizujemo takvu vrstu zabave, negde socijalizujemo te ljude da kasnije budu podložni i da razviju ozbiljniji problem. Jel? Mislim, kontrola je isto upitna, ne bi ni smelo takvim licima da se dozvoli ulaz u takve igraonice. Međutim, to nisam siguran koliko je pravo stanje na terenu, jel? Da li se to zaista i dešava i da li se zaista traže lične karte na ulazu u takve objekte. Ako se traže lične karte na ulazu u kladionicama, imamo online klađenje. Kako je to, da li je to, ajde da kažem, siva zona i da li postoje neka regulacija? Kakvi su predlozi bili za to da se nekako onemogući maloletnim osobama? Problem sa online klađenjem je što je vrlo teško zapravo tu uspostaviti strogu kontrolu i nadzor. Postojali su neki predlozi da se registracija vrši uz očitanu ličnu kartu i uz verifikaciju preko kamere. Nisam siguran kako je to trenutno u praksi, to su bili neki od predloga, taj deo nisam ispratio, ali generalno to su izazovi sa kojima se suočavaju ljudi koji se bave bolestima, zavisnostima i njihovom prevencijom širom sveta, posebno u online klađenju. A sad nekako prosto treba i da proširiti priču, i kriptovalute su oblik klađenja i kockanja. Prosto ima toliko sive zone nečega što mi ni ne smatramo zapravo klađenjem, a zapravo jeste. A moram da vas pitam, evo, vi ste radili sa maloletnim osobama. Za klađenje je potreban neki novac. Kako su vaše iskustva iz tih razgovora i sa verovatno i sa roditeljima i sa decom? Kako oni dolaze do novca i kako ih to uvuče? Kako to u stvari u nekoj fazi podmaklo izgleda? Vi imate porodicu u kojima je to potpuno normalizovano, gde će otac ili majka da da detetu novac da uplati tiket. Jel se to nekako u našem društvu mnoge stvari nisu kako treba, mnoge stvari koje ne treba biti normalizovane su normalizovane. Pa i to kao jedan oblik zabave prosto poprilično normalizovan u našem društvu i zbog medijskih kampanja koje su prethodile ovoj najavi zakona i javnih ličnosti koje su negde to popularizovale. Ja se sećam nekih reklama sa radiostanica, prosto gde se pozivali ljudi da uplate tiket. Prosto vrlo opasna jedna praksa. A deca nabavljaju, odvajaju od užine da bi otišli u tu kladionicu. Odgovor na vaše pitanje, se traže lične karte? Ne traže se lične karte, pošto znam da primere nekih maloletnih lica koje ulaze i klade se. Nažalost, u ovoj državi je toliko izvitoperen sistem vrednosti da se gleda profit po cenu svega, na uštrb nekih moralnih načela koji bi ipak mi trebali da držimo. Mi smo odrasli ti koji trebamo da držimo neke granice, da štitimo te naše mlade. Šta kažete na ove zakonske izmene? Biće zabranjeno reklamiranje kockarnica, kladionica na bilbordima. Također će biti dozvoljeno oglašavanje na televiziji posle 23 časa uveče do 6 ujutru. I za vreme sportskih događaja kladionice će smeti da se oglašavaju u novinama, na televiziji, radio i portalima. To je za sada zakonska izmena, znači biće sklonjeno sa bilborda. Je li to jedan, ajde da kažem, dobar korak da se učini nešto u oblasti preventive? To je svakako korak u dobrom smjeru, pogotovo što su mladi vrlo podložni uticaju svojih idola, nekoga koga oni doživljavaju kao svoje uzore. I vrlo je opasno da od takvih lica oni dobijaju poruku da je to normalno i da je to prihvatljiv oblik zabave. To će ih učiniti prijemčivijim da se u taj oblik zabave i upuste. Opet nekako moram da napravim jednu distinkciju. Igara na sreću je bilo od uvek, bit će ih i zauvek. U našoj prirodi da mi okušamo svoju sreću, da nešto malo rizikujemo. Nije svako igranje na sreću patološko, nije svako učestvovanje, nije svako klađenje, nije svaki odlazak u kazino nešto što je patološki. To je nekad
jedan od vidova zabave. Problem postaje onda kada to izmakne našoj kontroli. Jel? Mladi su vrlo podložni da stvari izmaknu kontroli. I prosto ne treba da pravimo taj jedan rezervoar iz kojeg će se kasnije regrutovati ti zavisnici. Jel? Treba to da ostavimo prosto za neko odraslo doba kad smo već isposobniji da vučemo ručnu, jel? Kad prepoznajemo da idemo ka problemu pa ćemo napraviti i neki otklon od svega toga. Mislim da su ova zakonska rješenja dobra. Mislim da bi trebalo, jel, komentarisali smo i koliko bi to trebalo da bude dostupno inače u gradu Beogradu, pa sam ja spominjao primjere nekih svjetskih metropola koji imaju kvartove gdje je to dozvoljeno. Mislim da je to dobro rješenje, da ne treba to da bude prosto na svakom koraku. Da, rekli ste u Pragu, je li tako? Samo u jednom kvartu su koncentrisane sve te hladionice. Pa i u Beču imate oko pratera, jel, tamo je većinski koncentrisano, jel, te igraonice. To nama pravi problem i kasnije kad se bavimo lečenjem tih ljudi, jel, u održavanju abstinencije. To su okidači na svakom ćošku, jel. Prosto neko ko je prošao program lečenja i koji sad treba da održava tu abstinenciju, on je suočen sa izazovima koji su svuda oko njega. To je još jedan razlog iz kojeg mislim da bi to trebalo nekako prostorno ograničiti. Da. Sam ministar Momirović je rekao da ova izmjena zakona nije lov na veštice, da sigurno niko neće da ugasi kockarnice i kladionice u ovom trenutku, jer oni jesu ozbiljna industrija koja zarađuje veliku sumu novca, daje, jel tako, odvaja za budžet, budžetski prihodi imaju koristi od toga, ali isto tako zapošljava veliki broj ljudi. E sad, potrebno je to da kanališemo, kako je rekao ministar. Vi ste naveli neke primjere, jel tako, kako se to negde koncentrišu sve te kladionice u određenim kvartovima, da treba pooštriti kontrolu, ko ulazi, da li maloletna lica ulazi i tako dalje, treba insistirati na ličnim kartama. Kako još može da se popravi situacija pa da nemamo ovako lošu statistiku, odnosno štetnu pojavu, da veliki broj mladih ima zavisnost? Ja sam negdje naišao na podatak, jer sad ne mogu baš da precizno kažem koji je podatak, ali i Srbija možda ima i najveći broj tih kladionica po glavi stanovnika. Drugi u Evropi, da. Poprilično je to alarmantno. 2900, mislim. To radi se jako, jako, jako velikom broju. Prohibicija svakako nikad nije dala dobre rezultate. To nam iskustvo pokazuje i to nije put kojim treba ići. Ne može se zabraniti nešto što u našoj srži. Jer u našoj srži je da mi okušavamo sreću i da se igramo. Čovjek je jedno biće koje, pored toga što radi, ono se i zabavlja. Ono što treba uraditi, treba stvarno ograničiti kontrolu ko pristupa tim objektima, da to budu samo osobe koje su zakonom predviđene da mogu ući u te objekte, da se uvede institucija totalne zabrane, odnosno lične zabrane koja postoji u nekim zemljama Evrope, a to je kad neko ko prođe lečenje od zavisnosti od kocke ili od slot aparata ili od nekog drugog oblika, može da potpiše sebi zabranu kojom neće moći u određenom vremenskom periodu da pristupi objektu. Evo, u inostranstvu ta objekta, u nekim državama inostranstva, prosto postoji centralna zabrana, vi uđete u sistem, kad dođete da očitate ličnu kartu. Znači, na ulazu se proverava da li je ta osoba u sistemu. Tako, vi očitate ličnu kartu na ulazu ili priložite neki identifikacioni dokument. Oni vas provere u sistemu. Ako ste vi potpisali zabranu koja važi 6 mjeseci i godinu dana, prosto ne bi trebalo da ima nikakvog mehanizma da vi u taj objekat uđete. Ni plači, ni moli, ni mito, ništa. Prosto to kod nas, koliko znam, nije. Nemamo taj mehanizam zaštite. Postoje ograničenja, ali ona važe samo za taj objekat. Što, jel, kad uzmemo 2900 objekata, pa ko će ići u 2900 objekata da potpiše zabranu? Dok dođe do onog poslednjeg, u onom prvom je već istekla. Mislim, to nema puno smisla. Da, nema smisla, da. Evo na kraju, samo kratko da kažete, kako roditelji da primete da nešto nije u redu, da li imate neki savjet kada je reč o maloletnjima? Kao i za svaki oblik zavisnosti, ako roditelji primete da opadaju interesovanja za one aktivnosti koje su ta deca uobičajno činili ili donosili im zadovoljstvo, ako nestaju veće količine novca, ako nestaju stvari iz kuće, prosto kad god primetite neku promjenu u ponašanju deteta, nešto se dešava,
pričajte, obratite pažnju. Važi za sve, ne samo za bolesti i zavisnosti. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. U Novom Sadu za 18 časova planiran je novi protest, ovoga puta organizaciji Grupa Sviće i Stav. Idemo u nastavku Dana uživo do Novog Sada, tamo je Nenad Nešić. Nenade, šta su aktivisti planirali za večeras? Pa evo, Tanja, dakle, tačan plan toga kako će sam protest izgledati imaćemo možda nešto kasnije, dakle, kada se organizatori budu ovde pojavili. Za sad ih vidim, dakle, u manjim grupama polako se okupljaju, odnosno prilaze mostu Duga, ali ovde saobraćaj još uvek funkcioniše, nema ni saobraćajne policije u našoj blizini. Merimo, dakle, to neko vreme do početka blokade, ostalo je još manje od 15 minuta i ono što smo uspeli da vidimo, recimo, ovde dok smo prilazili samom Varadinskom mostu, jesu plakati sa crvenom šakom, dakle, poziv građanima da dođu na ovu blokadu, odnosno na ovaj protestni skup. Na njima piše, dakle, da železnička stanica u Novom Sadu nije imala upotrebnu dozvolu, zatim stoji, dakle, ispod toga da je vlast odgovorna za smrt 14 ljudi i zbog toga se, dakle, građani pozivaju da dođu u što većem broju i ponesu crvenu farbu, dakle ono što smo mogli da vidimo i prethodnih dana u Novom Sadu, odnosno u poslednjoj nedelji od kada se velika tragedija na železničkoj stanici dogodila. Ja ću, Tanja, reći samo najnoviju informaciju koju sam saznao upravo pre početka ovog lajva, a to je da je gradski odbornik ispred grupe Bravo, Miran Pogačar, priveden ispred svog stana, dakle u trenutku kada je krenuo na ovaj protest, dakle to je poslednja informacija koju je N1 saznao, a kažem, još uvek čekamo da se organizatori ovde okupe. Više informacija o tome šta tačno planiraju, dakle, saznaćemo direktno od njih, ali ono što jeste stajalo u najavi jeste blokada, dakle, mosta koja će početi od 18 časova i trajati sve do ponoći, dakle, punih 6 sati. Kako je objašnjeno, to je jedan nastavak građanske neposlušnosti, dakle, sve ono što se dogodilo u utorak dobija svoju, ajde tako ću reći, novu epizodu ovde u Novom Sadu uz one iste zahteve koji su bili proklamovani i tada, dakle, u utorak. Podsjetit ću samo, jedino je ministar građevinarstva umeđu vremenu podneo ostavku, traži se i ostavka premijera Vučevića, traži se i ostavka gradonačelnika Đurića, traže se krivično odgovorni pojedinci za ono što se dogodilo, dakle, na samoj železničkoj stanici i traži se i dalje se insistira, dakle, na objavljivanju čitave dokumentacije vezane, dakle, za projekat rekonstrukcije železničke stanice u Novom Sadu. Umeđu vremenu smo, Tanja, kao što znamo, i između poslovnog protesta, dakle, u utorak imali i privođenje aktivista i građana, ako se ne varam, ukupno 15 osoba, od kojih je 6 u pritvoru, odnosno šestorici je određen pritvor u trajanju do 30 dana. Kao što znamo, dakle, još jedan odbornik, Miša Bačulov, ispred grupe Heroji je dobio kućni pritvor. S druge strane, nekadašnji funkcioner pokrajinske vlade i gradonačelnik Inđije Goran Ješić brani se sa slobode. Dakle, to je epilog tih nekih postupaka koji su se umeđu vremenu dogodili. A kažem, eto, ponovit ću još jednom, za sada ispred samog mosta saobraćaj normalno funkcioniše, za sada nema ni saobraćajne policije za koju pretpostavljam da bi trebalo da se u nekom trenutku pojavi kako bi ovde izregulisala saobraćaj i kažem, još uvek čekamo nešto malo ispod mosta Duga, vidim prve grupe aktivista, dakle, ispred grupe Sviće i Stav koje se okupljaju, kažem, za 18 sati se planira blokada i ponavljam još jednom, trebalo da traje punih 6 sati. Tanja? Uživo iz Novog Sada, Nenad Nešić. Vi ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama. Bavimo se pitanjima zdravlja u Danu uživo. Ulazimo u sezonu prehlada i respiratornih infekcija, a najčešći problem koji ih prati je kašalj. Posebno uznemiri roditelje male dece. Šta izaziva kašalj i kako ga lečiti? To ćemo saznati od naše naredne gošće, Katarine Milošević, dečijeg pulmologa, alergologa. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Kakva je trenutna situacija kada je reč o respiratornim infekcijama, a boga mi i alergijama, ali tako, nema izgleda stajanja sa sezonom? Pa nema stajanja sa ovim, da kažem što kažemo, celogodišnjim alergenima, to svakako mislim na grinje iz kućne prašine, ona je tu i nekako je sad. Završili smo sezonu sezonskog alergena, ove godine je polen ambrozija napravio priličnu pometnju, tako da su svi oni koji znaju i koji imaju ozbiljne alergijske rinitis i probleme vezane za sezonski alergen imali su problema, a što se tiče, da kažem sad ove sezone, deca su krenula u školu, mi nekako to znamo kroz svo ovo vreme
da apsolutno od treće nedelje u septembru nekako učestalost virusnih infekcija bude značajno veća i oni nekako krenu da nam se javljaju. Trenutna situacija, da kažem, još uvek nemamo svu popunjenost mesta. Sigurno da su trenutno ambulante u našim domovima zdravlju, sekundarno zdravstvenoj ustanovi, ja govorim o tercijarnoj, da kažem, ima dosta pregleda, ali da kažem, malo nam vreme još uvek ide na ruku i eto, to je neki apel možda i roditeljima da iskoriste sad ove sunčane dane, nemamo još uvek koševu, nemamo kišu, da što više ako mogu da provode na otvorenom, a ne u zatvorenim prostorijama. Jer su u stvari te zatvorene prostore problematične. Tako je, pa nekako kod nas je sad došlo da u stvari izlazak sa decom i najlepše je da se ne naljute na mene sada, ne mislim ništa protiv igraonica, ali ako možemo, jel tako, neki drugi vid, bilo bi divno i evo sad će biti ovih par dana, da kažem, malo i odmora i školska deca ne idu. To će jako, jako značiti da malo smanjimo učestalost i incidencu respiratornih virusa. Koliko često, pominjali smo u najavi kašalj, i vi insistirate na toj temi jer je veoma važno, znamo kako svi reagujemo kad čujemo da dete kašlje, koliko često deca kašlje? Pa deca često kašlju i ono što se zna da dete ispod 5. godine života u proseku kašlje između 185 i 200 dana godišnje. Ja to kad kažem svojim roditeljima mojih pacijenata, oni se tu iznenade, ali prosečno dete koje je zdravo dete, nema nikakvih drugih problema, apsolutno je normalno da bude bolesno 6 do 8 puta godišnje. Na to mislim na respiratorne infekcije gornjih disajnih puteva. To se ne odnosi da imaju neke ozbiljnije infekcije. Trenutno je sezona rinovirusa i to je nešto što izolujemo i mi sada što dolazi. Ima tu bakterijskih infekcija, ali najviše su trenutno pogođena deca ispod 5. godine života, nekako oni su tu. To su rinovirusi koji su ovde i kašalj. Kašalj je normalan odbrambeni mehanizam. Kašalj kod deca se potpunosti razlikuje od odraslih i nekako to što smo mi dalje ostali negde jako zabrinuti, ostalo isto nekako kašalj kao pa oni tu imaju različite, da kažem, kao pušač ili kao možda ima tuberkulozu ili tako nešto. Mislim, zvuk kašlja zavisi od grkljana, to je ono što je ovo. Ali generalno ne treba se bojati kašlja, time dete štiti svoje pluća. Ono što mi ne volimo, to je što nekako trenutno u Srbiji niko ne sme da se nakašlje i što se strašno zloupotrebljavaju lekovi koji ne trebaju da imaju mesto u lečenju kašlja. A to su? A to su prvenstveno lekovi koji se koriste za lečenje astme, naročito alergijske astme, to su inhalirani kortikosteroidi, svi se trenutno u Srbiji inhaliraju, to su značajna zloupotreba lekova za otvaranje disajnih puteva. Znači, negde moramo malo i ono što stalno pominjamo i uvek ćete čuti od svih pedijatara, to je zloupotreba antibiotske terapije, jer naročito kad govorimo o deci do 5. godine života, uzrast i najčešća učestalost je preko 80% su virusi. Da, a kod virusa, je li tako, nema mesta antibioticima? Nema mesta, ali to iz prakse, ono što mogu da vam kažem, znači ako ja kao neko ko radim u tercijarnoj ustanovi, ako ih vidim, znači u proseku jedan ili do dva promene antibiotika minimalno, znači dok dođu i možda traže još neko ili se javaju u našu hitnu službu ili kod nas ili Institut za majku i dete, što je prilično zabrinjavajuća situacija. Šta treba da upali onu crvenu lampicu kod roditelja kada pričamo o kašlju? Kažete, oni ima svoju funkciju pozitivno, ali... Ono što jeste, ono što treba, to je svakako dete ispod mesec dana života, znači uzrast, je li tako? I ukoliko je opšte stanje deteta loše. Znači, dete koje kašlje i normalno sprovodi svoje svakodnevne aktivnosti, to nije za brigu. Čak ni visoka temperatura, razumete, mislim. Zato što ako je neko dobio visoku temperaturu, daćemo, znači ono što dajemo za snižavanje temperature. Kad su potrebne neke ispitivanja, bar 3 dana da ima povišenu temperaturu, preko 38,5, da uradite neki minimum ispitivanja, a ne odmah i istog trenutka. Znači, to je ono što je bitno. Da može ni da se ustanovi praktično, tako je. Tako je, ali trebamo da ispratimo. I drugo, ako se odlučimo za antibiotsku terapiju, apsolutno ne dolazi u obzir da se menja nakon 24 ili 48 sati. Za sve treba vreme. Znači, uzrast, kako je dete, da li odbija da jede, znači, šta se dešava, naravno, i ukoliko još ima neke pridružene simptome. Pridruženi simptom gde oni trebaju da se jave, to je otežano disanje. E sad,
Što se tiče otežanog disanja, vrlo često ćete čuti od njih pa ne može da iskašlje. I nama, odraslima, kad je zapušen nos, jel tako? Mislim i mi govorimo kroz nos i sve ostalo. Znači, otežano disanje treba razlikovati od toga da li dete teško diše, vi ga čujete što mi kažemo u žargonu da zviždi, znači tu treba apsolutno da se jave svom pedijatru, ili dete ima samo taj sekret koji će uz neku fizičku aktivnost ili uz neku terapiju koja je potrebna, ali samo za da se pomogne da dete to iskašlje, njemu biti dovoljno, a ne odmah da kažem da se koriste lekovi koji su odlični, ali za određene dijagnoze, a ne za kašlje. Da, pomenuli ste rinovirus, to znači nos curi bez prestanka i to je strašno, deca ne umeju da izduvaju nos, vrlo često malo. Šta je tu rešenje? Pa ono što je rešenje je toaleta disanih puteva, a opet ne preterivati s tim, znači ujutru uveče, je li tako? Mi moramo da naučimo decu da duvaju na nos, mislim. I jednostavno, to su bolesti odrastanja, je li tako? Oni stvaraju istu količinu sekreta kao i odrasli, to je puno za njih. Naravno, dete koje je prohodalo, njemu je mnogo lakše, je li tako? I ja im uvijek negdje kad se našalim s njima kažem pa najbolje je trambolina, oni će da skaču, znate? I onda da dobiju taj refleks, nekako pokrene taj kašalj, možda malo i povrate, nije baš ali generalno budu dobri. Toaleta disanih puteva, apsolutno. I ono što je bitno, ne mora sve da se inhalira, apsolutno sve što trebaju da koriste od lekova moraju da obave pregled kod pedijatra, pa nakon toga da se dogovorim. I poverenje između roditelja i pedijatra. Pedijatra, dobro. Dali ste nam korisne savete. Nadam se da su svi ovo čuli. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za naš program. Hvala. Mi ćemo ponovo u nastavku do Novog Sada. Nenad Nešić prati blokadu Varadinskog mosta. Da li imamo Nenada? Nenade, čuli smo šta je planirano za večeras. Brojni aktivisti su privedeni, među njima i Relja Stanojević nakon protesta utorak. Ti imaš priliku da razgovaraš sada sa jednim od studenata i aktivista koji poznaju Relju. Tako je, Tanja, ali ćemo samo za kratko, dakle, najpre da se pozabavimo trenutnom slikom na terenu, a to znači da je, evo, kako smo i planirali, tačno u 18 sati počela blokada ovde ispred Mosta Duga. Evo, možeš sada i vidjeti, dakle, oni aktivisti među prima koji su stigli ovde, koji su se okupili, već su blokirali, dakle, sam prilaz mostu i na neki način zvanično ova protestna blokada u ovom trenutku i počela. Ono što su poslednje informacije, Tanja, samo ću to još jednom reći, dakle, ispred svoje zgrade, odnosno ispred svog stana, priveden je odbornik, novosadski odbornik Miran Pogačar, to je prva informacija. Druga informacija koju sam malo čas saznao od kolega na terenu jeste da je poveća grupa studenata koji čine onu grupu Stav zaustavljena od strane policije, kako kažu informacije, negde kod Veternika. Dakle, to je ono što sam saznao od kolega na terenu. Zapravo, oni su nekim, ako sam dobro razumeo, manjim kamionom trebalo da stignu na ovaj protest. Dakle, da u njemu se verovatno nalazi razglas, ozvučenje i crvena farba, jer kako sam saznao, planirani su i govori ovde na samom mostu, ali oni su u ovom trenutku, dakle, zaustavljeni od strane policije. To su sad nezvanične informacije i nemam pune informacije o tome. U svakom slučaju, neki od aktivista Sviće još uvek stižu, a za sada sam video i narodne poslanike iz Ekološkog ustanka. Aleksandar Jovanović je tu i Danijela Nestorović. Dakle, to su neki od narodnih poslanika koji su se pridružili ovom skupu. Dakle, to su neke poslednje informacije, Tanja. A sada se vraćamo na priču o Relji Stanojeviću, kao što si rekla. Dakle, još jedan od onih koji su privedeni i to jutro nakon protesta. Danas se zapravo odlučivalo o tome hoće li Relja biti pušten ili će mu biti određen pritvor. Određen mu je pritvor u trajanju do 30 dana, a mi razgovaramo sa njegovim kolegom sa fakulteta, to je takođe još jedan student, Srđan Kner. Srđane, hvala vam što govorite za televiziju N1. Evo, ajmo da najpre krenemo od ove majice. Hvala vam puno što ste spremni da me saslušate. Pa mislim da ova majica mnogo govori za početak. Relja Stanojević je naš prijatelj, naš kolega. On je sa smera dizajna zvuka na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Ja sam završio glumu. I mogu samo da kažem da sve ovo što se događa je vrlo potresno za sve nas. Ali pre svega, pre nego što krenemo tu temu, izvinite, želeo bih prvo da izjavim saučešće svim porodicama nastradalih u ovoj tragičnoj nesreći, ne znam ni kako da je nazovem ovo što se dogodilo u Novom Sadu. Da se vratim na Relju.
U suštini Relje je još jedan od mladih ljudi koji je izrazio svoje mišljenje na protestima tako što je izašao na ulicu da podeli saosećanje i bol kao i svi mi ostali i apsolutno nije učestvovao nikako u razbijanju gradske kuće ili nešto slično. Razumeo to veče ste bili jedno vreme zajedno, je li tako? Da, mi smo se videli to veče. On je samo bio sa drugom grupom ljudi, ali smo mi izašli na mirne proteste kako bismo prosto izrazili bol i saosećanje sa porodicama nastradalih u ovoj tragediji. Nakon toga, ono što znamo jeste da su neki ljudi, sa kapuljačama, udarili njegovu devojku. On je naravno prišao da joj pomogne, nakon čega su krenuli da ga vode. Moramo da kažemo, ono što je jako važno, što se vidi i na ovoj majici i na ovoj fotografiji, jeste da su to dva lica koja nisu pokazala svoje legitimacije. Stoga, evo, kao što možemo da vidimo, i nakon, videli ste sve na snimku, gospodin Ješić je pomogao Relji, Relje je otišao, da bi sledećeg dana policija došla kod njega, njegov dom, odvela ga i zadržala 48 sati. Nakon toga mi smo očekivali potpuno normalno, s obzirom da on nema nikakve veze s tim, niti je bio nasilan ili išta slično. Mi smo očekivali da će on biti pušten. Danas ste bili tamo da mu pružite podršku, sam to dobro razumio. Tako je. Kolege su danas bile tamo da mu pruže podršku i mi smo očekivali da će on danas biti pušten, nakon čega smo saznali da je on zadržan do 30 dana u pritvoru. Mislim, ne znam šta da vam kažem. Prosto, da li je moguće da normalni građani, da obični ljudi koji su samo izašli da izraze tugu, bol i prosto, kako vam kažem, neslaganje sa ovim što se događa, da su oni završili u pritvoru, a da mi i dalje nemamo ni jednog odgovornog za ovu tragediju koja se dogodila u našem gradu. Mislim, to je mogao biti bilo ko od nas. Mi živimo u ovom gradu, često putujemo, ta železnička je uvek puna. Ja stvarno ne znam šta da kažem. Srđane, vi ste se danas organizovali i na fakultetu, ako sam dobro razumio, pošto sam tokom podneva video, dakle, i da se sam fakultet Akademije umetnosti Novosadska oglasila, dakle, po pitanju, ajde tako ću reći, Reljinog statusa, odnosno njegovog pritvaranja. Tako je, mi smo se okupili danas ispred Akademije umetnosti ovde u Novom Sadu, kako bismo tražili od dekanata, odnosno zahtevali, da prosto, kako da vam kažem, da se objavi neko njihovo saopštenje naspram ovog nemilog događaja, s obzirom da je Relja Stanojević jedan od najboljih studenta generacije i student tog istog fakulteta. Ste naišli na razumevanje, to moram odmah da pitam. Ne. Dobili smo saopštenje, dobili smo ono što smo hteli. To je za sada ono što nam je i trebalo, kao podrška institucije, koja prosto ne bi trebalo i ne bi smela da dozvoljava da studenti te institucije budu na ovakav način, kako da vam kažem, prognani. Ali ne znam šta bih još... Akademija je zauzela stav, dakle, dekanat se oglasio i... Tako je, dekanat se oglasio, akademija je zauzela svoj stav i osudila to što će Relja Stanojević, što je dobio presudu da će do 30 dana biti u pritvoru. I to je dobra vest. Srđane, večeras si ovde sa svojim drugovima, dakle, sa fakulteta, pridružili ste se i ovom protestu. Šta očekuješ prosto od ovog protesta? Ja sam nekako najavio da je to jedan nastavak građanske neposlušnosti, odnosno ono što je dogodilo utorak. Tako su i organizatori poručili, ali evo već nekih sitnih problema ima na samom startu što se samih organizatora tiče, čuo si u najavu. Pa ima, mislim, da li je to samo problem organizatora ili prosto imamo i, kako da vam kažem, s raznih strana neki ljude koji nam donose probleme, kao što je bilo ispred gradske kuće. Ne bih mnogo komentarisao to s obzirom da nemam stvarno informacije, ali ono što znam je da se ljudi ovde skupljaju zato što imaju potrebu to da urade. Zato što imamo potrebu da kažemo da ovo nije u redu i da je ovo čista greška sistema i da su jedino oni odgovorni za ovo i da neko mora biti odgovoran za ovo i da prosto tako davanje ostavki i slične stvari nas neće dovesti nigde, zašto nam ništa ne znači u suštini. Ali 14 ljudi je izgubilo život i to je mogao biti bilo ko tih 14 ljudi, više nema. I to je ono što je najvažnije. I mi kao građani ovog grada, kao neki ljudi koji želimo ovde da živimo i u narednim godinama, prosto moramo da reagujemo i moramo da imamo tu svest naspram celog društva, da izađemo na ulicu i da kažemo kad je dosta. Kaže mi samo, sama ideja blokade mosta, kako ti se ona čini i hoćeš li ostati do 12 časa, odnosno do ponoći, kako je najavljeno? Trebalo bi, da. Ja verujem da ću ostati do kraja. Meni se sviđa ova inicijativa. Mislim da je, kako da vam kažem, manje bolna u smislu da ovde valjda neće niko ništa rasturati i rušiti. Mislim da će malo teže se tako nešto događati, tako da je ovo onako dobar način. Ne plašite da bi eventualno moglo doći do nekih incidenata? Ja se iskreno nadam da ne. Da li će to se desiti, verujte mi da ne znam, prosto nisam upućen u te stvari, ali ja se nadam da neće. Mislim da samo prosto treba da izađu svi ljudi iz svih uzrasta i da samo iskažemo naše nezadovoljstvo naspram toga šta se događa u našem gradu, u našoj državi, već eto, dosta godina unazad. Hvala ti puno.
potpuno Srđana na odvojeno vreme što se govorio za televiziju N1. Evo, Tanja, razgovarali smo dakle sa studentom Srđanom Knerom. On je jedan od drugova Relje Stanojevića kome je danas određen pritvor. A kao što možeš vidjeti, ovo je sada možda i najbolja slika. Polako su dakle okupljeni građani i aktivisti krenuli dakle ka mostu, ka Duginom mostu, odnosno Varadinskom mostu. To zvanično znači početak dakle same blokade mosta. Nemam za sada, Tanja, u ovom trenutku više informacija o tome šta se događa sa studentima koji pripadaju grupi Stav i koja je takođe među organizatorima, ali evo, kažem, okupljeni građani nisu čekali, dakle, tačno u 18 sati je blokiran saobraćaj. Ono što ja vidim sa ove moje pozicije, trenutno još neki automobil je umeđu vremenu prošao ovde pored nas. Koliko vidim, saobraćaj s ove strane zatvoren, odavde ne vidim, vidim u stvari, vidim jedan automobil saobraćene policije iz Novog Sada, dakle, zatvoren je saobraćaj s ove strane, ne vidim trenutno šta se dešava na samom mostu, ali zvanično, dakle, blokada je, Tanja, počela i kako je najavljeno, trajaće, dakle, do ponoći. Zahtevi, kao što sam rekao i u prethodnom uključenju, nastavljaju se isti zahtevi, dakle, oni nisu promenjeni u odnosu na onaj veliki protest koji je u Novom Sadu održan pre 3 dana. Tanja? Sa blokade Varadinskog mosta u Novom Sadu izveštava Nenad Nešić. Vi ostanite uz Dan uživo. Ponovo idemo u Novi Sad. Počela je blokada Varadinskog mosta. Mi ćemo ići i do našeg Nenada Nešića, a u stvari ćemo pre nego što porazgovaramo sa Nenadom Nešićem vidjeti šta se trenutno dešava na blokadi Varadinskog mosta. Mila Pajić i Doroteja Antić su pre 15 minuta na 500 metara odavde privedene. Njima je pružena adekvatna pravna pomoć. Naš kamion je zaustavljen na izlazu iz Sremske Kamenice. I isključen iz saobraćaja neosnovano. Znači, nama su rekli da on mora da ide na neki vanredni tehnički pregled. Mi smo kamion morali da ostavimo, da nas sve ne bi pohapsili. Tako da, u kamionu je bio neki šut koji čovek želi da koristi za betoniranje. Takođe, imali smo i neke gume, isto za neke baštenske poslove. Međutim, policija je to sve utvrdila da je veoma opasno i oni su uhapsili i taj kamion, uhapsili su i gume. Pohapsit će i sve nas, ali najvažnije je da mi ostajemo pri svom. Niko i dalje nije priveden. Od 54 ljudi koji su saslušani u vezi pada na Atešnice, niko nije priveden i nikakve prave posledice i dalje nisu snosili. Ti ljudi i dalje šetaju slobodno. Ula, ubice! Ti ljudi i dalje šetaju slobodno, dok je 14 aktivista privedeno, neki su sinoć pušteni, dok je za 5 njih određen pritvor od 30 dana. Mi ovde ostajemo večeras 6 sati i ovo će biti samo početak. Niko neće proći nekažnjen zbog ove ne tragedije, nego ubistva. I to ubistva sa predumišljem, zato što su oni znali šta rade i dalje su nastavili. I neće ovo nikome proći, ni Goranu Vesiću, ni kogod je odgovoran bio za pad Nastešnice. Tako da znaju da građani pamte i da neće zaboraviti da će ostati istrajni. Hvala vam! Mi smo doneli veliku količinu farbe, tako da vas pozivam da ovaj most obojimo. Kogod je zainteresovan, nek dođe iza i ovde ostajemo do 12 časova. Evo, Tanja, nadam se da se čujemo. Dakle, čuli smo jednog od organizatora, student iz grupe Stav. Dakle, to su sad poslednje informacije, još jednom ću samo reći. Dakle, definitivno je blokada počela. Ideja je, kako su rekli, evo i sada su pozvani građani da dođu ovde na sam početak Varadinskog mosta. Tu je crvena farba spremna. Dakle, kako su rekli, da se oboji ceo most. To je, dakle, akcija koja je planirana za večeras i blokada mosta traje do ponoći. Sad, one neke prve informacije koje smo čuli jesu da
da su dakle dve aktivistkinje, od kojih je jedna Mila Pajić, privedene dakle sa one strane, Petrovaradinske strane mosta, dakle neposredno pre početak samog protesta. Kako su rekli iz grupe Stav, dakle imali su nameru da ovde dođu jednim novim kamionom. Zamolio bih samo ljude koji žele nešto da ofarbali, da ostave, da dođu, a ostali da ostanu ovamo iza radi naše bezbednosti. Evo, čuli smo dakle još nekih informacija za okupljene građane, ali kažem, to su te posljednje informacije da je njihov kamion zapravo zaustavljen, kako su rekli, na izlasku iz Sremske Kamenice, da je policija bez ikakve osnove zapravo zaustavila taj kamion i kako im je objašnjeno, kamion je morao da ide na vanredni tehnički pregled. Dakle, prenosim samo one reči koje sam čuo od organizatora. Tako da, evo, Tanja, definitivno dakle možemo zaključiti da je blokada mosta počela i da zapravo, evo, sada građani jesu pozvani ovdje, to možemo i da pokažemo, dakle, da uzmu crvenu farbu, tu crvenu boju gledamo u poslednjih 7 dana, dakle, u vidu šaka koje se ostavljaju, dakle, svuda po institucijama i gradu Novom Sadu. Sada će, dakle, definitivno i Varadinski most ove večeri biti ofarban. Ono što možemo da vidimo ovde s ove druge strane, dakle, Tanja, eto, ne bih se bavio procenama, ali ima, dakle, zaista dosta Novosađana koji su se odazvali pozivu ove dve grupe Sviće, podsjećam, dakle, i studenta iz Novog Sada Stav. Eto, kao što su i rekli u onoj najavi, rekao sam ti da sam video i na plakatima da su građani pozvani sa porukama da željeznička stanica nema upotrebnu dozvolu. To je bila prva poruka. Druga poruka njihova je da je vlast odgovorna za pogibiju 14 ljudi i da se zapravo i večeras okupljaju kako bi ponovili one iste zahteve koje smo mogli da čujemo i u utorak večer. Dakle, što se tiče političke odgovornosti, pored ministra Vesića traže se i ostavke premijera Vučevića i gradonačelnika Đurića. Traži se naravno i krivična odgovornost svih pojedinaca i traži se dakle uvid u svu dokumentaciju koja se tiče same rekonstrukcije železničke stanice u Novom Sadu, tako da je na kraju čak i taj plakat bio potpisan sa Novi Sad ili nikad. To je bila ta glavna poruka. Tako da evo, ono što možemo da vidimo u ovom trenutku, građani se ovde okupljaju, jesu bile poruke da se ponesu jastuci, da se ponesu kartoni, svi oni koji bi želi dakle da čitavo veče, to jest do ponoći, budu ovde na mostu. Malo pre samog ovog početka obraćanja, dakle, studenata ispred grupe Stav, dobili smo informaciju da bi trebalo da bude govora, dakle, da će biti ovde i razglasa, da će se neko okupljenim građanima obratiti, ali, kažem, u ovom trenutku zaista nema te informacije, pogotovo, dakle, zbog ovih stvari koje su dogodile, a to znači da je, eto, i taj kamion sklonjen iz saobraćaja, kao što sam već rekao, a i neki od aktivista su privedeni i pre nego što je sam protest počeo. Tanja? Da, videli smo i neke opozicione poslanike među okupljenima koji su verovatno došli da podrže ovaj protest. Da li si možda razgovarao sa njima? Tako je, Tanja. Ono što sam imao prilike dakle, da vidim do sada, to su uglavnom narodni poslanici ispred ekološkog ustanka, dakle Aleksandar Jovanović i Danijela Nestorović. Nisam za sada, Tanja, ovde među građanima video neke druge poslanike. Znamo da je danas opozicija pre možda nekih sat vremena sada tačno zvanično dakle saopštila da će veliki protest u Beogradu biti održan u ponedeljak u 17 sati dakle ispred vlade Srbije. Evo ja ću sad i pokušati zapravo da vidim, evo možemo u stvari, vidim Tanja ovde Aleksandra Jovanovića, tako da ću, upravo je i ostavio. Izvinite, gospodin Jovanović, možemo samo kratko, pošto je živo uključenje. Evo, upravo ste sada, dakle, ostavili vaš, ponavljate, otisak na Varadinskom mostu. Nisam video druge, dakle, narodne poslanike, osim poslanike ekološkog ustanka. Sami ste došli, bila je neka organizovana ideja, akcija, da se i ostali poslanici opozicije pojave ovde ili... Dakle, ne bih da komentarišem zašto neko drugi nije došao. Naš posao je ovde da budemo. Znači, narodni poslanici nisu tu da sede ne znam gde, nego da budu tamo gde je problem, ovde ljudi užasan problem. Ne bih da komentarišem zašto neko drugi nije došao. Pozivam sve da dođu na sve proteste koje bude organizovao bilo ko, da se ljudi ujedinjuju, da se ne svađaju preko Twittera, jer to je posljednje što nam treba. Jedno kome to odgovara Aleksandar Vučić. Kažete mi, prosto, evo sad, možemo da potvrdimo tu informaciju da će onda protest opozicije u Beogradu biti održan u ponedeljak u 17 sati ispred vlade. Bilo je dosta nekih, bit će sreda, bit će ponedeljak sad. Sad ću vam reći, mi nismo bili na tom sastanku u 14 sati, jer smo krenuli za Novi Sad. Vi kažete, mislite ekološki ustanak? Ekološki ustanak, da. Mi imamo jedan problem, a to je ono što se ponavlja već nekoliko puta, posle ribnikara,
narodni poslanici se nisu obraćali građanima. Mi kao narodni poslanici Ekološkog ustanka insistiramo da uradimo ono što je naš posao, a to da opozicija preuzme odgovornost, da izađe pred građane, da se više ne krije za nekih glumica, poznatih ličnosti i tako dalje, nego da se obrati narodu. Ne razumem zašto neko ne želi da se obraća narodu. Dakle, naš posao je, naš obaveza je da budemo na toj bini i da se ne ponovi ono što se desilo posle Ribnikara i Dubone, da stanemo pred narod i da kažemo tačno šta nam je plan. Zato se narod i birao. Dakle, apsolutno smo protiv toga da neko drugi umesto nas govori. Nemam ništa protiv da govori sva ova deca iz drugih organizacija, treba svi da se skupimo, ali ako smo mi organizovali protest, mislim na opoziciju, onda mi treba da izađemo i stanemo pred građane. Pozovemo svu ovu decu i sve organizacije da stanemo svi zajedno, konačno rešimo ovu katastrofu koju živimo. Kažete niste prisustvovali sastanku. Ko je prisustvovao sastanku? Imate potvrdu da je tu opozicija bila? Aha. Bili su svi ostali, kao što sam čuo, mi smo bili na putu za Novi Sad. Stvarno ne znam. Dakle, tu nije došlo do nekog razilaženja sad u ovom trenutku, tu s te strane postoji jedinstven stav. Ne, ne, čuo sam da je dogovor, vidio sam sad saopštenje da je u ponedeljak, da je promenjeno sa srede za ponedeljak, ne znam tačno koliko sati, pozivam sve građane da dođu, ne samo građane, pozivam i kažem i ove organizacije koje su ovde, i decu, i studente, i sve koji zaista žele da žive kao ljudi, a ne kao robovi Aleksandra Vučića, dođemo u ponedeljak da se skupimo i da se stalno skupljamo, dakle, mi smo na ulici već godinama. Nama se svaki dan dešava dan žalosti. Ovo je drugi put da nama u dve godine ginu deca. Da pozovem sve one koji misle da će da se okoristi, da kalkulišu s ovim, da to ne rade. Prosto naše obaveze da se skupimo na jednom mestu, da budemo ujedinjeni. To je jedini način da se rešimo ovog zla. Još jedna stvar, dakle, vam smetaju vama lično poruke zašto je Beograd, zašto ne Novi Sad? To su gluposti. Kakav Beograd, kakav Novi Sad, to je sve jedna ista žalost, to je sve jedan isti problem, to su sve jedni isti građani. Nema podela. Da apelujem na sve koji preko Twittera truju ljude i dele ljude na Novosađana, Beograd, to su budalašte, to više ne rade. To odgovara samo, ponavljam, Aleksandru Vučiću. To je poruka. Hvala najviše na odvojenom vremenu. Evo, Tanja, razgovarali smo dakle sa narodnim poslanikom Aleksandrom Ivanovićem, kao što smo i čuli dakle iz njegove izjave za sada, eto, što se tiče te podrške, ako tako mogu da kažem, opozicionih poslanika, za sada je ovde samo Ekološki ustanak. Nikola, evo, zamolit ću te samo, ovdje imamo jednu vrlo zanimljivu sliku, dakle, porodica sa devojčicom, jer možemo samo kratko, izvinite, uživo smo u programu televizije N1, jer možemo samo kratka poruka, da, pošto ste se ovako, da. Neko mora da odgovara, definitivno. Nažalost, se to desilo i... Samo to, ništa drugo, samo neko mora da odgovara, zbog njih. I zbog naše dece buduće. Za buduće, da se to više stvarno nikad ne ponovi. Niste imali nikakvu dilemu da dođete na ovaj protest? Ne, naravno. Bili smo i na prošlom i nadam se da ćemo stići do Beograda, ako Bog da. Tako da. Spremi ste, dakle, među onim građanima su spremni se da idete i za Beograd ukoliko bude bilo poziva da se i tamo. Jesmo, na svaki, da se nešto promeni. Znači, ne tražimo stvarno, ne zanima nas nikako politička strana, jednostavno nas zanima odgovornost i bolje budućnost. Radi naše dece, imamo još jedno, ona je s nama večeras, tako da, eto. A kažete mi prosto ovaj odnos koji trenutno postoji, dakle, Beograd, Novi Sad, smatrate da tu ne sme biti nikakvih podela, dakle, da nije važno gde je centar protesta? Nije bitno, nije uopšte bitno. Pokazali smo u prethodnom mitingu da Novi Sad je totalno, što se tiče toga, ujedinjen. Jeste bili utorak na protestu? Jesmo, bili smo. Kako vam se sad... Ponosnija nisam, eto, ako ćete iskreno. Tri dana kasnije kad su se slegli utisci, dakle, zbog svega što se događalo ispred gradske kuće. Ti utisci se ne slišu. Pa pravo da vam kažem, to nije Novi Sad. To nije, to su, znamo ko, da ih ne imenujem. Tako da Novi Sad je pokazao zajedno sa Mišom Bačulovim ko smo i šta smo. Tako da ja sam iz sela pored, tako da sa ponosom mogu da kažem da ono što je prikazano što se tiče gradske kuće, to nismo mi. Eto, to je sve što imam da kažem i da treba samo da neko odgovara za sve ovo. A vam smeta to što aktiviste privode, dakle, i građane umeđu vremenu? Kako da ne? Pošte narod, mislim. Mogu misliti, mogla sam to biti i ja. I ja sam to veče bila, muž mi je bio, tako da mogli smo neko od nas ovde da bude. Hvala najviše na odmah vremenu. Nema na čemu. Televiziju N1, evo, Tanja, porazgovarali smo, dakle, sa jednom porodicom
iz Novog Sada dosta građana, dakle dosta mladih, evo možemo, Nikola možeš, molim te, zamolimo i snimatelja, možeš vidjeti dakle da ima i dosta dece, dosta je mladih na Varadinskom mostu, to je ono što možemo da vidimo, mirna atmosfera, dakle građani su potpuno tihi u ovom trenutku. Jedino su se dakle oglasili sa nekim porukama kada smo čuli obraćanje samih organizatora, odnosno studenata, u jednom trenutku se vikalo robija, robija. Samo da vidimo ovo, samo da pročitamo, dakle godine ćutanja završe minutom ćutanja. Ubice, to je dakle poruka koja je upravo ispisana na samom Varadinskom mostu. I kao što sam rekao, dakle ideja je danas ovde da se građani okupe i ostanu sve do ponoći. Pretpostavljam, dakle, barem u ovom trenutku za sada, Tanja, nemamo informaciju, dakle, hoće li biti nekih govora, da li će se neko okupljenim građanima obratiti ili će se ovako u miru i tišini ostavljati otisci šaka i da to zapravo bude crveni tragovi na samom Varadinskom mostu i da to zapravo bude poruka koja će se poslati sa ovog mesta. Evo, probat ću još da razgovaram sa nekim od ovde okupljenih građana. Zdravo, izvini, ali možemo kratko, uživo smo u programu televizije N1, samo, evo, prosto impresija, dakle, što se samog današnjeg protesta tiče. Jesu li se malo slegli utisci od utorka i ova tri dana i zašto si danas ponovo izašla na ulicu? Ja, vjerujte, mislim da je ovo jedino što stvarno možemo da uradimo i mislim da utisci ne mogu da se slegnu. Tako da verujem da ono što se dešava i kakva je atmosfera u gradu i ono što smo doživjeli je sramotno, tragično i nadam se da se neće ponoviti i nadam se da ovo što smo ovde će uroditi plodom kako god. Ne znam gde idemo, ali nadam se da ćemo negde stići. Jer su u tvom krugu prijatelja, porodice još uvek priča i 7 dana kasnije. Kako ne, naravno. Naravno, to je moja priča, to je priča kod nas na poslu, u kancelariji, u kući, gde god, zato što su ovo stvari koje se ne zaboravljaju i koje se, nadam, neće, opet kažem, ponoviti. Jer veruješ u neku reakciju s one druge strane, dakle, krivična odgovornost, politička odgovornost, za sada je samo ministar Vesić podneo ostavku, znamo da su zahtjevi večeras isti oni koje smo čuli i utorak, veruješ li da ovako okupljanje može dovesti, dakle, ajde, reći ću tako, po znacima navoda, do nekog rezultata? Pa vidite, ovako, ja nemam iskustva u ovakvim stvarima i ne znam da li je ovo jedini način. Ono što ja trenutno znam je da za nas, građane, je ovo jedini način da izrazimo to što trenutno osjećamo. Opet bih rekla da verujem, jer vera je ipak bolja od nade. Nada je pasivna jako, a želim da verujem. Dokle god verujemo, mislim da možemo nešto i da uradimo i da će nas to nagnati na neku akciju. Samo, eto, opet kažem, verujem da će se nešto desiti drugačije. Hvala najpše na odvojenom vremenu. Evo, Tanja, razgovarali smo malo i sa građanima, dakle, razgovarali smo i sa narodnim poslanicima, odnosno narodnim poslanikom iz Ekološkog ustanka. Ponovit ću, dakle, još jednom, definitivno je, dakle, protestna blokada Varadinskog mosta počela tačno u 18 sati, trajaće, dakle, do ponoći i da je, evo, glavna akcija da se i, kako su organizatori rekli, čitav Varadinski most oboji sa ovim crvenim tragovima, odnosno da građani ostave, dakle, otiske svojih šaka ovde na mostu. Tanja? Nenade, hvala ti na ovom uključenju. Mi ćemo svakako pratiti blokadu Varadinskog mosta i u dnevniku, a najnovije informacije koje imamo jeste da je privedena i Mila Pajić, a i ponovo Miran Pogačar. Mi smo stigli do kraja današnje emisije. Naše sadržaje pratite na našem portalu i na društvenim mrežama. Od 19 časova pogledajte Dnevnik N1. Prijetno večer.